Kreni, kreni, kreni prema meni, kreni. Tu je, tu je, tu je, dečko je tu. Okej, polako. Samo kreni, kreni prema meni. Gle. Koprca se. Broj 10. Treći dan, broj 10. Dva put me je zajebo kad sam telefonirao. Gle ga. Kako begu mam... Evo ga. Kako mamci beže. Mali je. Gde si? Kurajberu. On hoće. Dobro. Samo nek ide. Ja kurblam. I ovaj štap prebacivam preko. Tako. Sad dva štapa imam u rukama. Dobro. Ne dam mu. Dobro je. Samo ovdje sam prošao. Pumpam ga na gore. Ajde dečko. Sad mi druga pištaljka radi. Morat ću sad i ovaj štap da ga prebacim. Ajde u oči. Evo ga, tu je drugi štap. Ajde dečko. Dečko. Ajde ohladi. Aha. Evo ga. Ne da se, boga mi. Prgav mali. Treba ga sad zamoriti. Dobro, ne žurimo se na autobus. Pogledajte što uzima. Aha. Gle. Gle šta radi. Dobro. Beži, gle što beži. Dobro. Sad je na meni red da ga malo napumpam. Ajde. Biće haos. Kad se 3 štapa budu zamrsila. Biće haos. Vidim da je sad već. Jao. Blago meni. Sad se dečko ukopo. Ajde dečko. Gle. Gle. Hoćeš se smiriti. Hoćeš se. Nije ovo smuđ. Da odmah digne noge. Drugari. Otpade. Ja, u pičku materinu. Otpade broj 10. A sve se zamrsilo. U pičku materinu otpade broj 10. I ostade mi haos. Sve se zamrsilo. A u pičku materinu. Dobro. Ništa. Idemo dalje. Pobego je, idemo dalje. Ponovo ću tu da zabacim na to mesto. Pa, šta mu Bog da. Hop! Bravo, baš tamo. Tako. Pičku materinu, tako je kad pecate sami i kad nemate pomoći. Tako je kad pecate sami i nemate pomoći. I onda riba uđe u ove kanape i sve se zamrsi. Da je bio neki kolega ovdje da izvadi štapove, dok se ja s njim borim da izvadi štapove, ja bi ga lepo privukao i izvadio. Međutim, treba da psujem, jel da? Neću da psujem. Dobro, ništa. Idemo dalje, ajde. Ovo ne može ni Bog da odreši. Prema tome, po kratkom postupku, makaze odrežem sve, ponovo vežem udicu i to je to.
To će im biti brže. Jebi ga.